sa Anom Brnabić. Da, bili smo u vezi mi. Pre, ali pre, davno još. Odavno još. Bilo je mnogo, pa nije ona bila ni poznata, ni ništa, razumeš? 90-ih kad? Pa da, imala kratku kosu, ono baš je, razumeš, davila. Ja sam nosio, imao sam Texas jaknu i imao sam one prišivače Exploiteda. Ramos, ako se sećaš, Sex Pistols, to je bilo tad vreme, one lance, imao sam one... Visilo ti onako... Martinke, razumeš? I ona je mene pratila do kuće, do ulaze, i onda sam ja provalio, ne znam, posle mesec dana, bez veze, vidim je. A gde su upoznali, u KSTL, gde? Ne, pratila me. I onda sam ja izašao iz ulaza, i onda je ona rekla, ja sam zaljubljen u tebe, ovo, ono, da, ajde. I onda smo tako, tako smo se upoznali.